Hoćete nam se predstaviti, molim vas? Ja sam Zoran Ilić, poljoprivredni proizvođač iz Paraćina. Moja porodica živi od proizvodnje povrća, znači povrće radimo na nekoj površini od 4 do 5 hektara, kako koje godine uspemo proizvedemo rasad ili kako uspemo da zakupimo zemljište za proizvodnju. Ovde se nalazimo na jednoj parceli u blizini Paraćina, u stvari na periferiji grada, površine od 2,5 hektara. Tu je bila jedna parcela paprike od 80 ari i ima nešto cvekle, šargarepe, peršuna, paštrnjaka i ima nekih 60-70 ari je bilo kupusa. Imamo 25.000 biljaka praznog luka, znači nešto kući imamo u plastenicima proizvodnju ranog povrća. Uglavnom živimo znači, od proizvodnje povrća i prodaje istog tog povrća na zelenoj pijaci u Paraćinu. Zorane, mi smo se ovog proleća prvi put sreli sa našim proizvodom novim maskom, koji ste vi probali u plastenicima i bili ste na neki način zadovoljni. Ideja je bila da probamo to i na otvorenom i vi ste našu masku radili ovde u kupusu. Jeste li zadovoljni? Da, pa nakon, tako reći, nekog slučajnog dolaska u kontaktu sa maskom u proleće u proizvodnji ranoj paprike, gde sam upotrebio znači, u jednom plasteniku masku, u drugom plasteniku standardni insekticid zemljišni, primetio sam da nije bilo neke velike razlike u tome šta je učinila maska i taj zemljišni insekticid koji smo mi do sada uvek koristili. Pa sam u dogovoru sa vašim radnikom istu tu masku primenio kasnije u paprici za žičara, znači jer nama je veliki problem žičar. Paprika jeste bila rasađena, ali ja pošto špartam špartačem, onim IMT-ovim crvenim koji ima depozitor za đubrivo, izmešali smo masku i đubrivo koje je bacano kroz taj depozitor i bio sam takođe zadovoljan jer nisam na paprici imao štetu od žičara, što sam ranih godina imao 10, pa možda i više posto paprika koje kad tuknu u zemlju napadne žičar. Ove godine skoro da nisam imao uopšte taj problem. Koliko sam razumeo, vi ste masku zajedno sa đubrivom u depozitoru i radili ste međuredno. Da, međuredno. Isto je to urađeno i ovde u kupusu. Onda kad smo videli da tu to pomoglo dosta, mi smo se rešili, znači u zadnjem prohodu, kad je zadnji put moglo da se prođe kroz kupus traktorom i tim istim depozitorom, pošto ja sve radim na 70 cm međurednog rastojanja, da bih mogao baš da prolazim traktorom i tim špartačem. Jedan jednostavan razlog, ove godina bila strašno kišna u nezgodno vreme za papriku. Ja sam posle svake veće kiše moju papriku špartao, otvarao zemlju i ja nisam imao ni jednu bolest u paprici. Baš zbog toga, znači, sve radimo na to rastojanje i kupus smo isto, znači, u zadnjem prohodu, kad je kupus mogao da ima i najveće štete posle od raznih tih insekata, mi smo uradili masku i ja sam, ne da sam primetio, nego smo videli da je u ovoj površini, jer je samo ova površina tretirana maskom, ove druge nisu, tu nisam imao ni jedan tretman posle insekticidom, znači, ni jedan buvač, ništa nije dolazilo u ovo. Koji se redovno pojavljaju? Koji su tamo tretirani 3 pa i 4 puta. Znači vi ste imali na neki način i uštedu ne samo za zemljište štetočine, nego i za neke nadzemne, u ovom slučaju to je buvač. Nije prvo, ni jedna biljka u sklopu redova, ni jedna biljka nije falila. Ovde ima par, ali ovo je kraj njive, znači tu ne zalevaju lepo raspaskivači i to ne može da se primi, ali ovamo može da se vidi da ne fali ni jedna biljka. Znači potpuno sklop koji sam ja hteo da postignem je ostvaren, znači ni jednu biljku mi nije ni jedan zemljišni insekticid oštetio i pojao. Znači sve je ostalo. A ovamo je bilo, boga mi, pola na pola. A ako smemo da kažemo, to je jedan novi moment koji ste vi primetili. Mi smo ranije od drugih poljoprivrednih proizvođača sugerisani da nije bilo napada puževa na salatama i tako dalje. Vi nam sad sugerišete da nije bilo tretmana protiv buvača, znači
masku moramo još da ispitujemo. Ja sam iznenađen, ja još uvek očekujem da nađem puževe, ali nisam ove godine našao puževe, znači, a imam velike probleme, znači tu zna da bude. Mnogi kažu, ja sa ljudima razgovaram sad sa drugim proizvođačima i oni meni kažu, znaš, sušna godina pa nema puževa. Sušna godina, ne sušna, ja to polevam svaki treći dan, tu nije suša. Tu je baš kišna godina. A mi imamo situaciju da ove godine puževa nije bilo. Ima nešto malo, pojavio se mali kupusar, ali to je nešto drugo. Za sve tretmane je već kasno, to neće da bude. A ovo vidite ovde da nije prošao nigde traktor, da je to prskano. Jer kupus kad se prska, poznaje se gde prolaze traktor. Tu se vidi da nije prošao traktor u tunju. Vama je važno da ova hrana, odnosno da ovaj kupus bude zdrav? Pa ta površina, recimo, to je površina koju ja ostavljam za kišeljenje, za prodaju, znači ja to tu nekih trebalo bi da ima 8 do 10 tona kupusa, ja to sve ukiselim i prodam preko godine, preko zime na tezi. Ja imam mušterije koje su kod mene godinama, znači znam svu decu, znam koliko dece sam očuvao, roditelji kupuju hranu kod mene, meni je jako bitno da oni uzmu i dobiju kvalitetnu hranu i kvalitetno sve. Na neki način ekološku. Rekli ste da niste koristili zemljišni insekticid, niste radili folijarno insekticidima, znači ovaj kupus je... Tu je od zemljišnih insekticida bio samo, znači prošle sezone zadnje je bio Total, jer je bila strnjika. Znači prošle godine, 2017. je oprskano posle kad je završena žetva, oprskano Totalom, znači tokom 2018. tu nije primenjeno ništa od hemije. Budite ljubazni, od rasađivanja do berbe, možemo da kažemo maska je izdržala? Pa maska, ja nisam je odmah u rasađivanju iskoristio ovde, dok se u plastenicima sam je radio. Ovde sam malo kasnio sa njom, jer sam kasno se probudio za nju i setio sam se da ona može da radi. Ali sigurno ima više od 50 dana kako je primenjena ovde. Znači, za 50 dana, ako smem tako da kažem, ona štiti ovaj kupus i od buvača i od puževa. Da, znači ja još uvek nisam primetio ni jednu biljku, evo pokušavali smo malo čas da nađemo ni jednu biljku sa buvačem, niti je bilo u sezoni kada je to bilo, ja mislim da jedno 15-20 dana su bili takvi napadi da danas se ove druge površine oprskaju, sutra ga ima ponovo. Ovde to nije bilo, znači nisam primetio ni jednom da je bilo, ni jednog trenutka. Jel mogu da vas zamolim da uberemo jedan kupus možda i sa korenom ili sa glavicom, samo da vidimo kako to izgleda, pa mislim vi izaberite. Listovi su svi čisti, jer on i kad ima buvaća, on ima ovde u pazuhu lista, to se poznaje, od toga nema. To je potpuno čisto. Praktično može odmah da se jede. Moj sin čak i najviše voli kad sečemo kupus i seče i odmah onako sredinu svežu, to je za njega poslastica. Evo kako lepa glavica, to je jedan naš hibrid, u stvari nije naš, on je holandski, ali ovde se odomaćio kod nas, izuzetan za svežu potrošnju, a i za kišenje. Ja tu površinu, to sve što ima tu, to će da ode kao kiselina. Ako smem da primetim, vi ste na neki način sa maskom i uštedeli, makar... Da, prvo u radu, u mom vremenu, znači što je meni jako bitno, jer u ovom vremenu teško možemo do radne snage, vrlo malo radnika imamo i to. Nije bitno da koliko hoćeš da platiš dnevnicu, radnici ne može da se nađe radna snaga. Drugo je finansijski efekt je bitan. Treće, imam jednu sigurnost da, jer ja znaju me svi da sam tu poljoprivrednu školu završio, inspekcija kad dođe na Paraćinsku pijacu da uzme uzorke povrća za kontrolu, uvek ide kod mene. Znači ja sam redovno na tapetu, da. I još nikad nisam imao nikakav problem. Znači strašno vodim računa, ovo mi još u jednom segmentu pomaže. Još jedna stvar, sada evo pripremam plastenike za crni luk, za spanać, za salatu, pošto je malo ovo vreme dozvolilo duže da beremo papriku, paradajz i krastavce koji su mi bili u plastenicima. Sad prvi put mogu da primenim masku,
i mogu u crnom luku, u rotkvici, u kojima drugi zemljišni insekticidi koje do sad smo imali nisu mogli da se primene jer oni imaju karencu od 45, 50 pa i 60 dana. Maska nema nikakvu karencu, mogu da posadim crni luk i da ga čupam kroz 30-35 dana iz plastenika. Hvala vam što ste spomenuli karencu. Naša ideja je bila da pomognemo proizvođačima da ne moraju da razmišljaju kolika je karenca, jer znamo vrlo često između optimalnog izgleda i branja i poštovanja karence bere se luk, bere se šargarepa, bere se šta god. Mi seljaci smo takve sreće da recimo obično u danima kad krene neka eksploatacija neke robe, pojavi se neka bolest ili neki insekt koji napravi štetu, a ako hoćeš da budeš pošten prema svojim kupcima, ne možeš da primeniš nikakvu hemiju i onda to je haos. Znači na zelenu salatu obično pred berbu, pred seču napadne zeleni buvać, mali, sitan onaj i ona gotova. Ni pranje, ni ništa ne može da pomogne. Spomenuli ste plastenike. Da li nešto vama znači što nemate isparenja, što nemate trovanja, što ne morate da odmorite 2 dana, da luftirate plastenik? A jednostavnije u ovom vremenu kad se grabi svaki trenutak, znači kad se brzo živi i mi brzo živimo kao i svi ostali, znači jednostavnije kad ja danas mogu, kad organizujem radnike da dođu da mi pomognu da rade, kad mogu da radim celog dana, nego da moram ja da pravim pauze sad, ne možemo, ajde dosta isparenja su jaka, ajmo van, pa ćemo sutra ili preksutra. Ovo sad nema razloga da izlađemo izvan plastenika. Za kraj, dajte nam neki rezime, znači u kojim ste povrtarskim kulturama radili i šta preporučujete drugima koji nisu čuli ili će se tek sledeće godine prvi put susreti sa maskom? Pa ja ću, znači u svakom slučaju, ja ću da počnem već od ove proizvodnje plasteničke, tako reći sad od ove jeseni, do godine ću obavezno da ga primenim i u paprici, jer sam primetio još jednu stvar da tu ja imam velike probleme sa krticama. Od kad je bila maska, mnogo manje je bilo podignutih biljaka. Sad, možda su se te biljke bolje i ukorenile i sve, ja to ne mogu sad da tvrdim. Do godine ću da radim masku pre rasađivanja, znači sa prvom količinom đubriva koja će da ide u redove, jer uglavnom krtica ide tu ispod creva, kap po kap i podiže to. I onda ja moram da idem da gazim ponovo sve biljke, da pritisnem i ovo. Ja ću u svakom slučaju masku da iskoristim u svim površinama koje budem radio, gde je potreban taj zemljišni insekticid, znači ta zaštita, s tim što neću da kupim sredstva koja sam kupovao do sada, nego ću da idem sa maskom. I preporučio bih ljudima da slobodno probaju, ako ne žele da krenu u celu proizvodnju. Neka odvoje jedan deo i neka probaju da vide. Vrlo brzo se vidi, jer naša proizvodnja je brza, ciklus je brz, to se primeti za kratko vreme. Hvala. Nema na čemu.